Dobro jutro svim našim dragim gledaocima, našim dragim ranoranijocima, dobro jutro Srbijo, dobro jutro želimo i našem gostu, našem ranoranijocu ovoga jutra, gospodin Puniša Todorović. Dobro jutro, dobrodošli gospodine Todorović. Dobro jutro vama i svim gledaocima koji nas prate u ovo vreme. U ovo vreme. Ima budnih i tekako nećete verovati, radni smo i vredni. Pretpostavljam. E, ali evo, svakoga jutra menjamo teme za početak samog jutarnjeg, tačnije za, što se tiče buđenja. Znate, kažu, previše i onih informacija o politici, da odmah krenemo sa naslovnim stranama. Nisu nam naslovne strane uvijek ni najsrećnije, najveselije, a kažu kako počne dan, takav ti je ceo dan. Tako da mi se trudimo da malo to izmenimo, pa nekada malo o zdravlju, nikad ne znamo o čemu ćemo pričati. I ja vrlo često ne znam šta će nam biti tema iz ranog jutra. E, ali ovoga jutra govorimo o jednoj lepoj temi, govorimo o tradiciji, govorimo o kulturi, govorimo o istoriji, ali koja je sumirana kroz kulturno-umetnička društva. Tako možda je. Često nismo ni svesni koliko je zapravo gajenje takvih društava, zapravo sve ono što mi danas kroz ovu politiku i kroz sve ono govorimo kako je važno ostavljati trag istorije, pečate, sad ne znam, jurimo istoričare, zašto ne pišete knjige o našoj istini, zašto ne pišete. Međutim, svako u svom segmentu ima upravo taj uticaj i taj jedan pasus u nekoj, tako je, u nekoj istoriji sutra. Hajmo da krenemo upravo sa tom širom pričom. I vaše kulturno-umetničko društvo Radost prosto ima svoju tradiciju, ima svoje članove, ali ono što je važno, kako ima i one najstarije, tako ima i one najmlađe. A to je zapravo negde ideja zapravo svega, kako živi jedan narod. Yes. Koliko su kulturno-umetnička društva važna, kako ona danas žive i koliko su, da kažem, koliko smo svesni važnosti njihovog postojanja? Pa znate šta, veoma sam dugo u folkloru. Od 68. godine kao igrač, od 81. kao rukovodioc. Govorim u ime svih kudova Srbije, znači naše Srbije. Bile su vremena lepa, pa su bila vremena teška. Sad su neka srednja vremena. Mm-hmm. Dakle, postoji, prepoznaju nas na višim instancama. Nikad nije dovoljno novca za takvu stvar. Mi smo amateri i nama novac ne treba, ali nam trebaju sredstva za rad, trebaju nam nošnje, tu smo mi. Znači, tu imamo muku. Lako je, pod znakom navoda, okupiti mlade, okupiti decu, okupiti veterane, napraviti, odnosno imati ansambl koji radi kvalitetno, lepo, dobro, ali nemamo šta da obučemo, nemamo šta da obujemo. Mislim, nije bukvalno tako, jasno, ali da kažemo da je... Ali sredstva su potrebna za te stvari. Tako je, dakle, za te stvari, ne za nešto drugo. U neko srećnije vreme privatne firme su mogle da odvoje neki novac da nam kupe opanke i da budu oslobođeni poreza, znači da kupe kostime, košulje ili tako dalje. Međutim, to jedno vreme je bilo zlatno za folklor, mogli smo da šijemo nošnje samo tako, ali ponovo sad je opet neka stanka, snalazimo se ko kako ume, to je više na ličnoj, znači individualnoj bazi, kako ko vodi kud, snalazi se da li imaš poznanstvo, mislim otvoreno pričam, ili nemaš poznanstva na nekim drugim instancama, i eto, tako to ide, a mi smo jedna armija. Mi, kad kažem, folklorci, armija u Srbiji, da retko ko zna koliko ima dece i mladih, naravno i nas matori, koji radimo sa njima, a da to je ogroman broj. Ogroman broj ljudi. Nekako i ja kada sam bila devojčica i onako i u osnovnoj školi, i obično su roditelji bili ti koji su predstavili folklor, ali folklor je divan, proputovaćeš svet. Nekako uvek sinonim za folklor jeste bilo proputovaćeš svet. Kako je to danas i kako je to izgledalo nekada? Jer zaista naši predstavnici raznih kulturnih umetničkih društava, shodno činjenici sam iz Valjeva, to je bio Brašević koji je prosto, znalo se da je
je to nešto što će s jedne strane biti najbolje moguće za mladu osobu odvojena od ulice, kad kažu slobodno vreme će provoditi na pravom mestu, a opet će učiti se nečemu, ne samo klasičnom plesu koji isto podržava u potpunosti i sportski bilo koji drugi ples, da, nego kada kažemo folklor, nekako on nosi posebnu neku težinu i posebnu neku nit, nešto. Kako je to danas? Da li je danas tako se doživljava folklor? Potpuno ste u pravo, mislim, očigledno znate materiju. Tako da folklor kao folklor kompleksan je. I tu je pokret, tu je, znači, mora da se... I motorika, i sluh, apsolutno, motorika, sve. Znači, sve je vezano. Igrač u trenutku kada nastupa u koreografiji ili nema veze na probi, mi ne zovemo trening, ja se izvinjavam, to je neki novi način, mi zovemo proba folklora. Mora da zna gde je tačno u kom trenutku, gde mu je glava, gde je pokled, gde je osmeh. Znači, sve to mora da se vežba na folkloru i zato je on kompleksan. Naravno da postoji krilatica upiši dete u folklor, dobiđe svet. To je bilo i danas je tako, s tim što je ranije daleko bilo bolje. Za moje roditelje je bilo mnogo lakše, jeste, jer nisu izdvajali sredstva, sve je plaćala država neka ona tamo, što je bila velika, a sada pa sad ide uglavnom od roditelja, odnosno deca plaćaju. Da. Tako što mi kao kulturničko društvo nemamo neka sredstva da bi mogli da pomognemo za putovanja. Putovanja ima, festivala ima po celoj Evropi, da ne kažem svetu, ali mi više smo bazirani na Evropu i na nešto, i deo Azije koji nam blizu, to je ta Turska, to je tu... Evo, skoro ste bili u Turskoj, ako se ne varam. A nema desetinu dana da smo se vratili. Kako je to izgledalo? Koji je bio uopšte povod i kako je to događaj? Da, Mesir festival. To je u Manisi. Mi svi znamo za Izmir, to je 20 km u zaleđu Izmira. 484. Što znači 484 godine... Taj festival se sprovodi. Festival s tradicijom. Ima jedna lepa pričica, ne znam da li imamo vremena. Izvolite, slobodno. Na desetak sekundi. Verovatno naši ženski gledalci bolje znaju od mene Sulejmana i onu TV seriju. U pitanju je prva ta žena Sulejmana. Ona je dobila da vlada Manisom sa svojim sinom, koji se razboleo, i ona je okupila sve lekare tada važeće u Turskoj, naredila im 7 dana, molim vas, nađite lek ili ode glava, kako je to vreme bilo. Oni su se, imao jedan veliki planinski masiv iznad Manise, raštrkali po toj planini neko na more, napravili su, da skratimo, neku pastu. Nazvali su je pasta kao bronhi bombone naše, poznato je. I može i kao med, može i kao bronhi bombona. Uglavnom, i mali, kako je već imao neku titulu, sin od sultana, on je ozdravio i majka je ozdravila i onda je ona naredila 7 dana pevanja i igranja u Manisi. To je bilo pre 484 godine, evo i... Mi smo pre desetinu dana bili jeste. Obeležava se kao međunarodni festival, bude 14 do 15 zemalja. Nije takmičarskog karaktera. Dobro. Ne dodeljuju se neke prva mesta, druga mesta, treća, ali se dobijaju specijalne nagrade kao special award. Sad ja ne znam kako da ga prevedem, ali specijalna nagrada. Specijalna nagrada, razumemo. Jeste, znači koja se dodeljuje samo jednoj zemlji, jednom ansamblu. Naravno, to je bio kud radost iz Srbije. Pa svaka čast, to je zaista... Tako je, mi smo, veoma smo ponosni na to, jer konkurencija bila od celosvetske. Što kaže, jedini iz Latinske Amerike i tamo iz Amerike nisu bili, ovamo istočno su svi bili, čak su bili Kanađani. To je zaista veliki uspeh, posebno kada govorimo o nekom festivalu, manifestaciji. Nije tipa prvo mesto, ali specijalna nagrada. A opet govorimo, obično kada su takmičenja, pa sad lokalno karakter ili nešto, pa onda si dođu. A ovde ne dođu svi, a ovo kada je ovo tradicija toliko godina, verovatno svima je želja da se predstave, pojave, dođu, dakle, najbolje. Tako je, da reprezentuju svoju zemlju. Znači, imali smo veoma veliku konkurenciju, onih divnih Kirgistanci, one devojke su, devojčice,
to je narandžasto bordo, to te boje videti, to ne igraju kao jedan, okreću se, međutim ipak smo mi Srbi. Ipak smo mi Srbi. Kad izađemo, jednostavno razvalimo onu binu i gotovo je. Ta bina je bila ogromna, ja je zovem bina kao kad nastupa Zdravko Čolić. Da. Znači to je ozvučenje, osvetljenje, vrhunsko, to ne možete da zamislite. Blizu 5000 ljudi dođe da gleda, to je ogroman trg. I to je centralno veče. To je centralno veče, jeste Gala Night i tu se svi predstavljamo sa nekih 7 do 10 minuta. Znači jednu tačku odigraš i to je 15 zemalja, to traje. To potraje celo veče. Jeste, mi smo igrali Kosovsko Pomoravlje, igre Kosovsko Pomoravlje, znači srpske igre s Kosova, divne nošnje, lepo smo bili opremljeni. Pa to mi kažemo, razbili smo i to je to. Na čast, bravo. Ali mene zanima, za gospodine Todoroviću, koliko ansambl, od koliko je bio ljudi, koja je starost prosto igrača? Da, to je, pa znate šta, sada u folkloru mi imamo, nekad su ti prvi ansambli, kako smo ih nazivali, odnosno izvođački, bili dosta stariji. Znači, bile su godine malo 25, 26, 20, tako da. A sada su to najstariji u ansamblu. Tako se vremenom promenilo. Dakle, sad imamo od nekih 15-16 godina do 25, 6, 7, 8 pojedinci dostižu i veće cifre. Tako da je to šarenoliko, ali ko zna folklor koji je bio, zna da tu nema jaza generacije i to je tako od uvek bilo. Inače je tako bilo od uvek, samo što je bila više starosna linija malo sada pomerena dole. Mlađi su ansamblu, ali... Ali to je divno što su i mlađi ansambli. Da li to govori kako je danas interesovanje za folklor? Jer danas živimo zaista u nekom vremenu kada imamo ponuda sa svih strana, pa od školica jezika do muzike, do sporta, sportišića. Ja zaista ne znam šta ne postoji. Imamo i golf i šah. Dakle, zaista ima apsolutno... Ne, to je odlično. Ali prosto to negde pravi konkurenciju, ili tako nekim možda tim starim, eto, kao što kažemo, folklor. Koliko je on danas interesantan? Imali smo period Novaka Đokovića, svi su bili mali teniseri, što je super. Futbol, škole futbala, tako je. Ali gde se sada pozicionira prosto folklor kao... Pa folklor je tu negde, kako da kažem, na iznad sredine, da kažem. Dobro, to je dobro. Znači nešto srednje, pa smo iznad ka vrhu, što je odlično. Jedno vreme je bilo baš teško. Deca su, kažem vam, upravo to što ste rekli, da ne ponavljam. Imali druge zanimacije. Međutim, ponovo se vraćaju ka izvoru. Ponovo se vraćaju ka izvoru, jer folklor je tradicija. Mi je čuvamo koliko god možemo i umemo i znamo. Mi koji smo koreografi, rukovodioci umetnički i tako dalje. Imamo i svoje udruženje, imamo sve. Pa pazimo koliko možemo da pazimo na sve stvari. Tradicija je vrlo škakljava stvar, jer znate šta... I nikad je teže sačuvati. Teško je sačuvati, nešto uđe u tradiciju što nije, pa postane tradicija i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, mi smo prezadovoljni, imam uvid i u druge kudove, onako sa kolegama kad pričam, masa je to ljudi, masa je to dece, naravno svi kuburimo, ali to je bilo i moje vreme, 60. godine kad sam igrao, dečaka je uvek manje. Ali to je u svakom tim plesnim, da kažem, kombinacijama. Da, to je nekako, mi smo takav... Da, dečki nekako više idu futbal, više idu taj neki sport, da. To je, ali ima ih dovoljno. Ali najčešće oni koji dođu su perfektni, iako su dobri. Jeste, ali imamo običaj da kažemo, važno je da ima dve noge, da je zdrav, daj, nema veze. Sluh ako nema, napravit ćemo njega. Šta god možemo, samo da je muško. Ali sad vas pitam ovo zbog toga, samo kako se menja vreme, menjaju se potrebe, ponude, menjaju se i deca. Koliko je danas in baviti se folklorom, pored svih, kao što sam rekla, jer i to spada u tom... Divno ste me pitali i dobar ste i izraz stavili. Pa, to je mlada vaša. Znate šta jeste, mogu da vam kažem da mi se dopada. Mi, folklorni svet, smo malo drugačiji. Ta folklorna deca... Znači, imam taj uvid godinama, menjaju se lica, ali mnoge stvari se ne menjaju. Dakle, okej, sve je to lepo u nekoj lepoj garderobici TikTok snimati, međutim, moje curice, a i iz drugih nekih ansambala, snimaju TikTok u nošnji.
Fenomenalno, lepo, znači nije nešto kao stidim se opanak ili ono, naprotiv, pruže noge, prave opanke, snimaju to, mašta, smišljaju sa onim njihovim TikTokovima i ostalo. E, to je kombinacija sada savremenog i tradicije, i koliko može zapravo na taj način da se ta tradicija plasira i plasira, da danas bude prolazi, in, prolazi, da kažem. Tako je, prolazi u taj izraz što ste rekli in. Polako, ali sigurno, menjaju se vremena, to je nešto na ranije to nije bilo, mislim, nije bilo društvene mreže. Sada je to vrvi. I to je divno, fenomenalno za mene da mladi ljudi tako prihvataju, da jer to nisu deca, da se razumijem. To su tako, mladi to su ljudi, to su... Tako je, deca koji su, prosto... imamo mi, deči ansamble, bebe, oni koji kad, ja kažem, stanite u polukrugu, a zašto? I tako dalje, tako da imamo mi te decu. Ali ovo već 12 godina plus. To više, to da, su to ljudi su već s kojima mora... Ti dejčeri već su krenuli i oni su nekako možda i najkomplikovaniji, ali ukoliko uđu, to ulaze srcem. Yes. I to ne može roditelj da natera. Kad da. Kažemo to, zato što to je, za neke stvari... To je zanimljivo, tako je. Za neke, sport možeš yes. da ga kaži, malo usmeravaš, usmeravaš, usmeravaš. Ovde ne ovo vredi. Da voliš. Ako tu nije... To je to. Ništa toga. Kakvi su planovi za naredni period? Šta je ono što je potrebno možda istaći ja i pomoći? Ja bi se sad usred sredio na moj KUD, Kulturno-umetničko društvo Radost. Mi smo ispod Avale, naselje, gradsko naselje, selo Rakovica ili Rakovica selo. Mi dan danas ne znam kako. Šta je tačno, da, dobro. Šta je tačno, nebitno je. To je uglavnom tu smo ispod Avale, jako blizu, opština Voždovac. I mi imamo velikih planova. Spremamo se za nastupe. Već sada u Erkezu imamo, to je jedno poluostrvo u Mramornom moru, imamo takmičarski festival dečijih ansambala. Idemo krajem juna. Dobro. Rećemo tamo, već su ugovori potpisani, sve je to dogovoreno. Ekipa se priprema lagano, imamo prvo neki naš završni koncert, a zatim ćemo pripremati to takmičenje. Zatim nas čeka festival u Rumuniji, veliki festival, nije takmičarskog tipa, ali je to CIOF organizuje, to je jedna međunarodna organizacija za festivale, pušta se himna svake zemlje, predstavlja se zemlje, veoma je ozbiljan, jeste. Teško mi da izgovorim taj grad, zato sve izbegavam. Ne, morate, razumem vas u potpunosti, ja kad nešto ne znam, ja to preskočem. Uglavnom, Targu Žiju, tako nešto. Šta god, svi razumemo. Svi smo mislili da je u Kini, ali nije. Pošto ono Žiju nekako da, Jiju. Da, tako zvuči samo, razumem. To je nadomak na naše zemlje, to je 350 km od Beograda, mislim, to je vrlo blizu. I odmah potom će se... upiši dete u folklor da putuje. Ja? Čim se vratimo posle nedelju dana, idemo za Bugarsko, jedan lep festival koji je njihov nacionalni u Nedelinu, na domak Zlatograda, gde smo smešteni. To je etno selo, kao naše Rajačke Pivnice. Celo selo je u toj priči. Predsednik države Bugarske otvara taj festival i jedan od profesionalnih ansambala. Mi imamo jedan kolo i ovaj venac sada, naravno, dva. A Bugarska ima 7 nacionalnih ansambala. Jedan od njih dođe, da. Tako da to je to. Tako da ima puno planova za leto. Budiša, hvala vam najlepše. Prvo što ste bili radoranjenac, što ste došli s nama, podelite sve dosadašnje iskustva i planove. Mi vam želimo da nas onako lepo predstavljate, što bi se reklo, i u budućnosti. I da što više bude mladih koji će na ponos nositi svoje nošnju, opanke i da znaju prosto, jer... Kažu, ne može ništa da bude inako tako ne nametnemo. Eto, sad ćemo mi nametnuti da to bude i onda će to da gori, što bi polako se rekao, ide. Onako kako treba. Polako. Hvala vam najlepše. Hvala vama.